Saška, svi mi koji smo emotivno vezani za Pirot, za sve što je izvorno pirotsko, u svakom slučaju radujemo se svemu što je značajno, a tiče se nekih naših vrednosti koje izađu u svet o kojima se govori, a za koje mi pokažemo neku brigu. Jeste, ja sam dete Ćilimarke, tako da sam emotivno vezan za Ćilim, ali ovo što se danas događa i ovo što se događa u poslednje vreme, a s obzirom da muzej i vaše interesovanje takođe veoma konkretno čini dosta na očuvanju, interesuje me gde vi u ovom trenutku vidite ovo što se događa i koliko je to značajno i za vaše aktivnosti, a naravno za sve nas Piroćance. Ovo jeste svakako značajno i za naš muzej i za samu opštinu, opštinu čini mi se i za celu državu. Naš Ćilim, kao što je poznato, je dobio geografsku oznaku porekla. Mi možemo tu dosta da pomognemo kao opština koja je stajala iza svega toga, da pomognemo drugim opštinama koje žele da zaštite svoje nacionalno, lokalno blago. Interes muzeja u tome je da mi radimo na očuvanju starih predmeta, na očuvanju tradicije, što želimo sada našim gošćima da pokažemo šta gde je utkan i Ćilim u tu tradiciju, da. Koja je upotreba pirotskog Ćilima bila u Pirotu i kakvi su primjerci, koja lepota je bila u onom vremenu. I od kada datira pirotski Ćilim, tako je. Ajde dva, tri neka detalja, neku istorijsku priču o pirotskom Ćilimu. Gde ga je sve bilo? Pa bilo ga je, što kažu, ono, Tokija do Milvokija, znači bilo ga je po celom svetu. Tako je, znači Pirot je poznat po tom pirotskom Ćilimu i po pirotskom kačkovalju, danas po ovom drugom brendu. Bilo ga je, znači, po dvorovima, on je davan kao konkretan predmet drugim, kao diplomatski poklon je poklanjan predsjednicima, raznim diplomatama, u ambasadama. Bilo ga je na kraljevom dvoru, vidimo po starim fotografijama da su kraljevi naši domaći držali govor ispred pirotskog Ćilima, da je to, znači, predsednik SFRJ imao svoj Ćilim sa likom, tako da, znači, bilo ga je svuda. Sećate se, jedan paviljon naš na jednoj svetskoj izložbi je bio u formi Ćilima? Tako je bilo, znači, mislim da je i Brisel u pitanju i Ženeva, bilo ga je u Parizu, bilo ga je na tim svetskim izložbama. Treba ga čuvati i dalje. Tako je, mi smo tu da čuvamo te stare primerke, da pokušavamo da kod ljudi koji još uvek imaju te neke stare primerke, da od njih otkupimo i da ostavimo nekim budućim. Koji je najstariji Ćilim koji vi imate, od kada datira? Polovina 19. veka. Svaka čast. Saška, hvala puno. Hvala vama.